U 2013. znači u planu su dve nove linije za pakovanje kiselo mlečnih proizvoda, vrlo ozbiljni projekti koji, kao što ste i rekli, Subotička mlekara se trudi da bude jedinstvena u mnogim stvarima i drugačije od ostalih, pa i taj broj Evropske unije je nešto što nas razlikuje od svih drugih mlekara i ove linije koje su u planu će biti nešto što ne postoji na srpskom tržištu. Tako da, ali ne bih govorio o tome unapred dok ne dođe do početka realizacije. Ako to krene, onda ćemo moći da razgovaramo detaljnije o tome.